Kompjuter. Ok, možemo krenuti. Dobro večer svima. Nova Scrum srijedom je pred nama i večerašnja tema je Sprint to ICF. U principu, željeli ste krenuti prema ICF-u, ne znate koji su koraci, ne znate koji je put, ne znate koje su zamke, što vas već čeka. Ja sam osobno sebi ta pitanja postavljao dosta puta i nisam dobio odgovor koji je roadmap, gdje je početak i gdje je kraj. S nama su večeras Jelena Pavlović i Tijana Karaklić. Ukratko o Jeleni, znači Jelena je osnivač coaching centra u Beogradu, doktor psihologije, docent na Filozofskom fakultetu i autor knjige. A uredni profesor u međuvremenu, updateuj to tamo. Dobro, ja ono što znam govorim. I počeo sam čitati, by the way, ovo mi je najzanimljiviji dio, autor knjige Coaching Psychology, Controversial Approach, koji je objavio Routledge. Nemam se šta pohvaliti, 10 stranica sam pročitao. Znači, pa baš sam htjela da ti kažem, baš je to 10 strana na dan, to je onako maksimum za digest. Idealno. Ne, da, svaka čast. Evo, imamo komentar od Luke, odlična knjiga. Hvala Luka na povratnoj informaciji. Jelena, jel bi ti nešto htjela dodati o sebi, a da ja nisam spomenuo u ovom crveneću, evo, blašim. Dobro. Tijana, ICF, ACC trener, stručnjak za lanac opskrbe, to nisam znao. Imaš više od 20 godina menadžerskog iskustva u različitim industrijama. Kapa dolje. Ja mislim, da. Kapa dolje. Znam da voliš uživati u individualnom coachingu, ja na jedan, i također i u timskom coachingu. Ono što mi se svidjelo kod tvog predstavljanja zadnji puta, budući da si puna energije, također si instruktorica joge, tako da ekipa, ako neko traži instruktora joge, Tijana je prava adresa. I voliš, u svoje slobodno vrijeme voliš iskoristiti za putovanja, druženja i boravak sa obitelji u prirodi. Evo, ja mislim da sam više manje tu sve rekao. Šta da kažem? The stage is yours. Jelena, Tijana, što reći prvo ljudima koji žele ići prema ICF? Tijana je zaustilo. Da, ja sam zostala da pitam šta ih najviše zanima, da ne bismo širili priču. Ja se sećam iz svog iskustva kad sam to kao prvi put čula, bila je neka ovako isto online događaj da je Jelena vodila, da sam ja bila u nekoj tari, pokušavala, na rten sam se pela, da, i onda je bilo veče pre, imam neku puškicu od kao 2,5-4 strane pisane instrukcije ACTP, ACSTH, AC. Znam da sam bila pogubljena, tako da znam da taj put nije nešto paved, ako mogu da ubacim engleski, ali da ne pričamo zdravo, Radmila. Možda je bolje da vidimo od ljudi šta ih tako zanima ili bez da pričamo celu priču ili ne znam kakva je praksa. Šta bi ti, Jelena? Super ideja, ajde pitamo. Šta vam treba na ovu temu koja nam je danas mala agendica? Možete pisati u chat, Radmila pozdrav, možete pisati u chat, možete reći što god vas zanima, slobodno. Ja sam zapravo došla da čujem nešto o ovome, nemam pojma ni o čemu, tako da eto, to me zanima sad da vidim. Ostale ću prepustiti, pošto ja ne znam ništa. Izvini, ali nije o čemu, znači o coachingu ili o ICF-u ili o... O ICF-u. Da krenemo onda odatle. Ostalima isto ok, možda mala priča o ICF-u, zašto ICF i tako dalje. Kako vam zvuči? Dajte neki thumbs up ako to ima smisla. Super, zvuči samo napred, uvek je dobro čuti nešto više. Cool. ICF, najveća organizacija za akreditovanje koučeva. Poslednje što sam gledala 30.000 koučeva širom sveta. Na neki način, kako kažu, organizacija za coaching, možemo da kažemo, čini mi se slobodno tako, između ostalog akredituje programe, dakle akredituje individualce, recimo Marija hoće da postane coach, ide u ICF, i akredituje programe. Coaching centar hoće da ima svoj program kod ICF-a,
mi isto idemo kod njih. Tako da to je neka dvostruka njihova uloga. I pojedinci i programe oni akredituju i sad tu postoji naravno neki nivoj, to je sad kad krenemo ACC, PCC, ACSTS, ACTP i ostalo ono čovjeku kao polako i tako dalje. Sreću malo su pojednostavili od ove godine, pa su uveli neke level 1, level 2, čisto da nema kao tih skraćenica koje dodatno zbunjuju ljude, ali u suštini ima neka 3 nivoa individualnih akreditacija, 1., 2. i 3. Ima neka 2 nivoa sada po najnovijem, ajde 3 može da se kaže, 3 nivoa akreditovanja tih programa koji idu nekako možda paralelno sa ovim individualnim akreditacijama, ali donekle, negde i ne. Pa eto, da sad ne pravimo opet stvari komplikovanijim nego što jesu. Ali u suštini 3 stepenice za individualno, 3 stepenice za programe i onda nekako ljudi se tu mečuju. Šta meni treba, koji program, koji nivo akreditacije i manje više tako to funkcioniše. Jedno tipično pitanje koje u ovoj fazi, ovako kad pričamo o ICF-u, ljudi postave, jeste zašto ICF, što meni to treba, ali to meni nešto znači i tako dalje. I eto volim da nekako odgovorim, u suštini čovjek može da koučuje, a da nema nikakvu ni sertifikaciju, ni akreditaciju, niko ti neće zakucati na vrata i reći hej, ti si coach, a nemaš akreditaciju i tako dalje, jer nije regulisana profesija. Sad to je skroz drugačija terapija gde sad ako ti staviš negde psihoterapeut i nemaš tu licencu, postoji zakon koji može, zakon o psihoterapiji koji može da ima neke reperkusije. Ali nigde u svetu coaching nije regulisan, tako da nije sad ono kao kod nas to u regionu nije regulisano, a u Americi je nešto drugačije. Nigde u svetu nije regulisana profesija i negde mislim da će tako i ostati, zato što je to mnogo bliže konsultingu nego ovim medicinskim profesijama. Tako da realno čovjek može da coachuje bez ikakve ICF-a, akreditacije i ostalo. Da li pomaže? Verovatno više pomažu razvijenim zemljama i razvijenim tržištima. U Americi je standard, ništa spektakularno, ali se podrazumeva na neki način. Kod nas, ne znam Tijana, da li se sećaš poslednjih brojki, koliko ljudi ima u Srbiji ICF akreditaciju? Ne članova ICF. Koliko već? Od 30 do 40 u nešto između. Da, to je za Srbiju i mislim da je Hrvatska malo manji broj, Borise, sorry, evo što takvi su podaci. U Sloveniji zanimljivo malo više i oni imaju dosta jak chapter. Evo sad malo da pričamo Srbija, Hrvatska, Slovenija, ne znamo možda baš u drugim zemljama kako stoje stvari. Mi smo krenuli s chapterom prvi ovde u Srbiji, ali nekako se nije baš slavno završilo. Tijana će možda da priča neke sočne priče na tu temu nekom prilikom, u nekom neformalnom kontekstu kad se ne snima. To ću reći. U Sloveniji je chapter dosta jak i čini mi se da je baš to povuklo nekako članstvo i akreditaciju i tako dalje. Tako da Slovenija je baš krenula, čini mi se nekako tu solidno s obzirom na ipak veličinu populacije i ostalo. Ali generalno naš region ne pripada tim tržištima gde sad postoji, ne znam, armije koučeva, hiljade i tako dalje. Pogledajte Rumuniju pored, idite na ICF, tamo sajt ima baza koučeva po zemljama. Rumunija je već ozbiljna, trocifren broj koučeva i tako dalje. Tako da nekako još to sve kaska u celom regionu u odnosu na pre svega Ameriku, naravno Englesku, pa malo i azijske one zemlje, jugoistočna Azija isto, oni su dosta jaki, neki delovi Evrope su jaki i tako to. Tako da neki odgovor na to pitanje da li nam treba ICF je u suštini niko te neće juriti ako koučuješ bez toga, jeste neki standard i eto, to manje više tako stoji. Ali evo da se tu zaustavim, Tijana, upada i nešto ako još sam na ovu temu zašto akreditacija je ostalo propustila ili imaš neki dodatak, nešto što god. Pa šta znam, ja sam iz tog vada američkog, ne znam, nija mindseta ili nešto, ali sam išla tamo u školu jedno 5 godina pa sam možda malo naviknuta. Radila sam u američkim firmama na to kao ako nešto radiš, radi ga kako treba. Oni to malo imaju, da postoji neki papir iza toga, čini mi se više nego mi. Ja možda sa biznes strane to da kažem, da sam ja nekako taj coaching, mi je više manje život profesionalni to, ali tako, od fakulteta i doktorata i predavanja i knjige i ovako poslovnog života. Meni coaching nešto upao na taj, kako si rekao, lanac. Kako na hrvatskom nije snabdevanje, nego lanac čega? Opskrbe. Skrb? Opskrbe. Opskrbe, lanac opskrbe, mnogo mi se sviđa. Lanac opskrbe, vidim Newton. Uglavnom, lanac opskrbe, ja sam još radila neke japanske metodologije, optimizacije procesa, Lean, Six Sigma, Black Belt i na to još coaching, to je potpuno kataklizma. Međutim, vidim kada radimo, ljudi reaguju kada postoji neki papir iza toga. Prosto to da malo te izdvoji, zato što postoje one neke miskoncepcije, life coach. Ja znam po mojim prijateljima, kad sam ja sad više manje full time radim to, coaching, treninge, neki consulting, napustila sam to korporacije nakon 25 godina.
često, neretko čujem što će tebi to, kao to su life coachevi, te ti sad o tome, tako da toga još ima. I onda mislim da ova vrsta kada može tako te malo izdvoji, da kažem, da neku ozbiljnost tome. Ali da, naravno, ne sprečava da se radi, samo što vidim da se dosta dobro reaguje iz ponuda kada postoji ta vrsta formalizacije. A drugo nekom lično radi. Uglavnom nešto i na taj coaching krenu mahom štreberi, ambiciozni, ne znam ni ja, ko bi volio, mislim da dolazi od ljudi, žele ljudi da imaju sigurnost da kad to rade, da imaju neko pozadinsko znanje i neki postoji test u ICF-u, tako da se i sami sa sobom osetite komfortno da, čim sam ja to prošao je snimak, prošao sam test, najverovatnije da znam nešto pa da mogu da radim. To baš često čujem. Da ljudima samopouzdanje, da je to krenuto. Meni je kod pregovora donio vrijednost. Naprimjer, kad sam rekao da čekam licencu, da sam sve napravio i da sad čekam da mi ocjene sesije i da imam toliko sati, da sam objasnio cijeli put, oni onako samo zinuli i gotovo. I tako da je to bila, možda je to ta razlika koja čini nekoga da će dobiti posao u odnosu na drugog kandidata. Jel? Ja sam bio ugovor od godinu dana pa sam ga uspio, ne znam jer bi to bila ta razlika ili nešto drugo prevagnulo, ali nije loše imati to. U svakom slučaju, više može koristiti nego štetiti. Sad papir je jedno, znanje je drugo. Ali da, nešto, taj ICF nekad je meni i put do papira u nekim sferama bude forma iza suštine, a ovo solidno ima smisla nekako, baš onako sad iz duše kad pričam. I taj moment do 100 sati i to što su obuke akreditovani, što ne može bilo ko i način kako se radi, stepen vežbi, involviranja ljudi, prosto zaista od nečeg, to kad kažemo zero to ICF, mi to da nemaš pojma šta je, dok kao da sad ćeš komfortno da radiš. Solidno ima smisla nekako meni ceo proces. Malo toga tu vidim da je kao čemu ovo služi i zašto se radi uopšte. Jer možete objasniti ljudima koji je onda proces, evo, na primjer, da dođu do prvog levela. Koji je prvi dobar korak? Evo, jedno coaching pitanje. Ćeš ti da ti vodiš Discovery sesiju u zadnje vrijeme mnogo više nego ja. Pa verujem da ti je kao handy ti je da objasniš proces. Pa da, ima nekih najlakše ga upamtiti u nekih, ja mislim da ispadne kao 5 koraka. Jedno je ta sertifikovana obuka, 60 sati obuke koja vodi do tog prvog nivoa ACC. Drugi je mentorstvo koje je deo toga koji ide prirodno nakon obuke, nešto smo naučili, nešto smo, u stvari, ajde možda je logičnije, kad počnemo sa obukom, krenemo sa nekom praksom, skupljamo sate sa ljudima, poznanicima, ja sam išla kod muževa od kumova i ljudi u firmi i tako, snalazila se 100 sati, nije malo, to je uslov za ACC. Mentorstvo gde to iskustvo i znanje pretočimo kao vidi ovo i ovo mi se desilo, moje, ne znam, prvo mentorstvo je bilo s Jelenom, kao prvo dvoje su mi dali otkaz u firmi da sam ja koučevala, bila sam u fazonu, bože, kako ću ikad ovo raditi, ko će da me zaposli kad ljudi i ja posle nakon koučovanja sa mnom zaključe da to nije za njih i oni idu u drugom pravcu. Snimak, izvini, jesi htjela nešto? Samo se smijem ti. Da, pa zaista živa istina. Sad mi je neko juče pričao da mu se to slično desilo. Snimak koji potvrđuje vas uživo u tom nekom, vi koji radite coaching i neko ili u ICF-u ili u našem slučaju mi smo sad dobili akreditaciju da možemo i mi to da radimo kao neki lokalni provider. Većini ljudi je to lakše nego da sad to što kaže Boris snimak čeka tamo nekog u nekom ICF-u. Snimak koji prođe neku, nazovimo, komisiju i odobri se po kompetencama, postoje kompetencije coachinga koje su jako važne, koje su suštinski deo svake obuke i svega što radimo. I na kraju testić koji je jedino možda, to je u ICF-u koji onako niko ne veruje, ali ne treba se za njega, ne uči se. Kad ste ovo prošli, ako imate koncentraciju i 2 sata interneta, test uglavnom prođete ili prosto znate to nekako, naučili ste. I to je obično recimo neku godinu je bilo kasnije dok je bilo to preko ICF-a i tako sve online, sada može realno i brže teoretski za 4-5 meseci neki fast track da se završi ako je nekom baš bitno da dođe do akreditacije. Znači, eto, tih 5 koraka. Da ga komplikujemo, ćeš ti sad PCC ili nešto dalje? Neću ništa. Znaš šta sam htjela, Tijana? Htjela sam da mala je grupa pa kao intimna atmosfera do duše snima. Sve, ali dobro, ajde. Htjela sam da pitam Borisa, on je svež u proceduri. Borise, koji ti je bio najzanimljiviji korak od ovih koje Tijana navela? Pa svi su mi bili zanimljivi. Samo sam otkrivao, otvorim jedna vrata, vidim 5 soba, pa onda otvori svaki prozor,
bio sam izgubljen u početku, dosta nisam znao što je početak, kroz što moram proći, krivo mi je komunicirano, svašta nešto, što na kraju mi je dosta para potrošilo, jer sam se tražio, onda sad pokušavam pomoći ljudima i dosta ljudi me kontaktira vezano za coaching i šta, kako, gdje upisat i onda dajem ono najiskrenije da ne naprave grešku ko ja i da ne spiskaju toliko para ko što sam ja napravio. Ono. Nije onaj klasični mentalitet kod mene nek komši krava crkne i sve ostalo. Gledam da ljudima pomognem da ne lutaju. Evo, to je prvo, a s druge strane da ne potroše previše para na nešto za što se može dobiti puno jeftinije. Opet jeftinije ne znači bolje, ali ne piše nam na leđima Rockefelleri, pa da se rasipamo na sve strane. Tako da neka pristojna cifra, ja nažalost sam svoju grešku platio skupo i ne želim da drugi plate tu cijenu. Ne želim da lutaju i ne želim da plate to što sam ja platio. Zanimljivo je to kad kažeš cena nekako, kako je krenuo ICF, a to je mislim 95. godina kad su osnovani, ako se ne varam, ili 96. na primjer, 96. ja mislim, kako su obuke bile paprene i kako je to bio trend baš dugo. I dan danas u Americi ima obuka recimo za tih 60 sati obuke $10,000, na primjer, što iz Amerikance tijena, ja mislim isto kao, nije ti baš sve jedno. Ali kako je vreme prolazilo, ipak je nekako došao neki trend, puno provajdera, niže cene, lokalni provajderi, tako da to je jedna, posle 25 godina, sad 26. godina ICF-a, jedan trend koji je opet tu, čini mi se da ostane, a to je ne mogu obuke baš da koštaju toliko koliko su na početku. To je to nešto što je tržište naučilo umeđu vremenu, a normalno puno ponude, ne znam da li je to u lancu opskrbe isto pravilo, ali kao puno ponude, normalno kao cene će možda da se isto spusti. To je jedan ovako trend. Ti je nas spomenuo, možda isto ima smisla istaći malo, mi smo imali do januara ove godine taj program koji je sad po novom u suštini level 1, to znači može da se ide preko nas do tog nivoa prvog ACC i nismo radili evaluacije. To znači, evo, Boris ima snimak, ne da ga Tijani i Adriani koje su tipično radile taj proces do sada, nego ga šalje kod ICF-a u headquarter, znači submituje na platformu, čeka odgovor, taj odgovor može da se čeka, posebno sad za vreme pandemije malo duže, ono što znam je da neki rok je, kako beše Borise, par nedelja, a tipično to ispadne par meseci, čini mi se 4-5 meseci. Da nije 14 nedelja, da, mislim da je bilo, da. Ali su ljudi čekali tokom pandemije, mislim da je bilo toga. Tako da to je tako, a sad od januara smo dobili taj level 2 novi i sad mi radimo evaluaciju. To znači kod nas dođu snimci i mi ih radimo. Evo Radmila sa rukom. Ja bih samo repliku na Borisovu priču, najprej kažem hvala, jer da, on je negde mene gajdovao i da kažem mentorisao koje je bilo njegovo iskustvo i kako je on krenuo taj svoj put, gde sam ja naravno radila za početak svoje istraživanje tržišta i vagala. I jako sam srećna sada na tom putu. Ono što jedino mene interesuje sada za budućnost, kako sebe preoblikovati ka trećem nivou, s obzirom da sam i tu uspela od 1. maja ću krenuti u novu rolu kao Scrum Master gde je kompanija prihvatila i coaching. Tako da ću i sa satnicom ići brže i sada mi je bitno, s obzirom da sam videla da ćete imati i novi program, kako da uradimo i tu nadogradnju. Tako da, Borise, hvala ti puno. Hvala tebi, evo meni Neka si Italija bio. Meni si ispunila dan. Evo, znači, znam koliko dugo želiš raditi kao Scrum Master, to je prva stvar. Druga stvar, drago mi je što si donijela dobru odluku, to je druga stvar, i što smatraš da si na dobrom putu. Tako da, to je to. Ja više ne trebam ništa za danas, mogu ići spavat nakon ovoga. Hvala ti puno. Tako da bi devojke pitala sama, ako može mala naznaka, ja sam i sa Aleksandrom pričala, da ona mi je rekla da je to još uvek maglovito, odnosno nije jasno definisano, pa eto čisto nadam se da ćemo moći neku putanju da pravimo zajedno.
u Super, budućnosti. hvala na pitanju. Eto, Radmila, ja ću malo, možda se Tijana nadoveže s još detalja. Znači, mi ćemo da lanciramo taj nastavak za koji smo dobili akreditaciju sad tokom januara, ako se ne varam, u septembru, verovatno, ili će on ići kao nastavak septembarskog ovog standardnog level 1 programa, pa kad se on završi u decembru, da se nadoveže ovaj drugi nivo negde krajem januara. Tako da to su sad opcije za nas. Treba da vidimo kako je interesovanje. Jedna opcija je da krene već od septembra kad kreće i level 1. Mislim da level 1 znamo i datum 7. septembar. A za ovaj čekamo da vidimo kako je interesovanje. Da li imamo dovoljno ljudi koje zanima sad i sledeći nivo i da li da ga startujemo u septembru ili da ga startujemo u januaru kad bi prirodno došao, da kažem, kad jedna kohorta završi. Tako da jeste da to nismo prelomili što se tiče datuma. Čekamo malo da ispitamo tržište, da vidimo koliko imaju zainteresovanih eventualno za to, ali što se tiče samog programa, on je prošao akreditaciju, ima neki svoj kurikulum, ima i delove koji se odnose na agile i tako dalje, ima i well-being i sve što baš je tematski fokusiran za razliku od tog prvog nivoa koji smo akreditovali. Tako da eto, to je ovako ukratko na temu nastavka, ali ono što, bez obzira kad se krene sa njim, ono što su koraci, jeste na level 1 još 65 sati i onda snimak 1 ili 2, zavisno šta čovjek hoće, ACC ili PCC, koje mi lokalno evaluiramo i jedino što ostane na kraju jeste kod ICF ovaj test, što je Tijana rekla, ali onog momenta kad dobijete link ka testu, to znači da je ICF čekirao sve drugo i rekao maltene finalni korak, tako da nešto što, čemu čini mi se ne mora mnogo baš da se brine. Ali evo Tijana, uskočio sam, nešto možda propustila sa ovim level 2. Pa ne znam, jedino Radmili i onda znam Aleksandra prenela to pitanje za datum, eto lomimo se, ali sati paralelno za PCC je 500 sati, tako da to je super, to je teško skupiti u nečem što je manje od godinu dana, čini mi se, ili ravno nemoguće, ali sigurno će ići taj program, samo još nemamo datum. Evo ja bih, ako dozvolite... Super, hvala puno. Molim, kaže Boris. Ako dozvolite, ja bih šerao screen da ljudi vide kako izgleda ta aplikacija, jel? I samo sekund, share screen. Retko se viđa, ako ćeš da pokažeš onaj ICF, ovo ljudi retko imaju prilike da vide, tako da evo, Boris deli svoju, ljudi, ovo je wow. Da, sećam se, gledala sam ovo na 2 dana, kao koja je faza. Evo vidite, ja sam 29, znači prije kraja prošle godine sam ja podnio aplikaciju i oni su čekirali sate, provjerili su, imao sam mentorstvo kod Jelene, to je sve super, sve 5, provjerili su za klijenta, znači da provjerili su moje sate, tražili su od mene potvrdu, u principu da to imam, to je ok i evo sad je u pendingu, znači ovo sada trenutno oni moraju meni napraviti evaluaciju te 2 snimke i evo što je Jelena rekla, kad dobijem poruku za ispit, to je zadnji korak. Ovako vam to ukratko izgleda. Meni je bilo špansko selo, ili ne znam koju drugu metaforu tu upotrijebiti, ali onako, kad prvi put uđete u aplikaciju, dosta je komplicirana, ali uz mentora to ide. Evo. Tako da evo, još jednom Jelena, hvala ti što si imala živce me slušati. Jer meni je ovo bilo onako sa user experience-a loše. Jeste, to će nama biti zadatak sad sa ovom novom sertifikacijom ili akreditacijom ili licencom ili ne znam kako bismo je nazvali na domaćem, da napravimo user experience lakše. Da. U tom smislu, svi zaista kukaju to na ICF u tom kao pogubimo se. Ovo baš nije user friendly. Ono o čemu smo i pričali prije nego što ćemo uopće se dogovoriti oko ovog meetupa, jel bi mogli napraviti neku coaching sesiju kratku gdje bi ljudi vidjeli u principu coaching odmah? To smo dogovarali, evo na raspolaganju smo. Treba nam samo Kobajagi klijent. Kobajagi klijent. Evo imamo mog Osječanina Davora Kovača koji se sakrio, ali nema veze. Luka, Marija, Vladimire, Dejane, je li netko od vas za da bude coach i da vidite kako to izgleda? Neko možda kandidat, 15 minuta, 10-15 minuta bi trajala sesija, otprilike. Jelena, sam u pravu, nisam u pravu? Da vidimo, pa da vidimo kako ide. Može da vidimo kako ide, da. Nije loše da se vidi, mislim, ja sam malo zaintrigovalo me pitanje Radmile, kako se to
baš koja je povezano sa Scrum Masterom i koja je ta karijera koja zajedno sa coachingom ide u tom smeru razvoja. Tako da, evo, baš to sam htio da pitam, a i ova dodatna sesija može dosta da pomogne u tome. Da. Hvala Dejan. Evo Boris možda može najkompetentnije da odgovori, najbolje zna svet Agile i kako coaching tu fituje. Da, u principu ono što Scrum Masteruje kreće od te prve razine gdje od skillova vam treba facilitacija, doslovno dobro slušanje i teaching mod. Vi ste ta relevantna osoba koja najviše zna u Scrumu. I ako vas dođe neko pitat, vi morate imati odgovor. Druga neka razina je ono kad ljudi više idu prema nekom mentoringu, znači ajmo reći prva faza je slijedite pravilo, jel? Druga faza je prekršite pravilo, mentorirajte ljude, vidite što je njemu važno, itd. I treća faza je da vi budete pravilo i to je coaching. To je čisti coaching, 1 na 1 i timski coaching. 1 na 1 možete raditi s menadžerima, sa individualcima unutar tima, kogod smatra i kogod je otvoren da pomogne sam sebi da riješi određeni problem. Sa timovima meni osobno puno zabavnije to raditi, tako da evo to bi bilo, coaching je onaj zadnji level u tom razvoju Scrum Mastera. I onda ako krenete sve troje odjednom, to je super, ali ako imate vremena. Ja osobno nisam imao, ja sam tek coaching otkrio prije godinu dana, tako da je ovo meni još svježe. Doslovno, a imam osjećaj da i znam i ne znam, skoro impostor sindrom. Ukratko. Nadam se da sam odgovorio na pitanje, dosta bitno i ono što iz prakse, ljudi koji znaju o čemu se radi će vam doći. Oni koji ne znaju vam neće doći i to je to. Tako da od 10 ljudi jedan će vam doći 2. I on će napraviti rič. No, možda malo i trenerski ugao, a ovo ja mislim da je još dodatno taj autentični. Iz pozicije ljudi koji su u Agile-u, kako to izgleda, kako je Boris opisao, trenerski ugao, dosta nam se pojavljaju ljudi iz Agile-a zadnjih, ne znam sad koliko, 2-3 godine možda. I ono gde mi mislimo, evo sad Tijana će da dopunje da li se slaže ili ne slaže, nekako donosimo vrednost tom specifičnom profilu i tu specifično, da kažemo, tipu posla. Jeste jedna doza fleksibilnosti, izlaska iz nekog templejta, rutine. Ja znam da Scrum recimo ima neke svoje procedure, korake, rituale i tako dalje i coaching sad fituje nekako u njih. Sad ono što taj kao profesionalni coaching ili ICF coaching donosi nekome ko coachuje u okviru Scrum rituala ili neke druge Agile metodologije, u suštini malo više slobode, fleksibilnosti, malo više nekako da posmatraš stvari kreativno u smislu kako to još može. Evo, i to što je Boris rekao, da neko pravilo prekršiš, a da opet doneseš vrednost i tako. Malo se čovjek razmaše, ja mislim, malo više donese sebe. To mislim da je baš važno u coaching, nekako i feedback, i svoj glas, i sebe, ne znam, to sad zvuči kao šablon, kao ljudsko biće, ali stvarno, nekako ne bude, znam da Agile ljudi vole nekako sad mural, facilitacija i idemo nekako cap. Nema mnogo sad podelimo feedback, pitamo ljude, nekako kad se stvari malo zabaguju, zakomplikuju, ne bežimo, ne bude ono sad kao smiruj vatru po svaku cenu spušti loptu, nego nekako i konflikt da uzmeš kao nešto produktivno što ljudi mogu da nauči. Jednostavno mislim osjećaju se malo slobodnije sa coachingom koji dolazi kroz ICF, ali evo to je neko iskustvo, ne znam Tijana, ali imaš ti još neki insight, šta Agile ljudima mi donesemo dodatno na obukama? Pa meni je definitivno iz svih ovih, jer nekako nam dolaze tako te firme, to valjda vuče jedno drugo, pa nekako solidno iskustvo to imamo. Definitivno komplementarno, ljudima legne, prosto kao da nadogradi, slažem se za tu fleksibilnost. Razmišljam šta je još isplivavalo kao neka pitanja, neke forme koje ti otvore onako, šta bi još bilo dobro, šta bi drugi rekli o tome, ona prosto širi taj skop koji čini mi se Scrum ima onako, ili recimo odvučena su samo akcije. Ne mora da bude, čak i ako se ništa konkretno nismo dogovorili na tipičnoj formi, ovo nam je output, radit će taj do tad, ja kao Tijana ću to, mi kao tim ćemo to, čak i da nema toga, vi ste mogli da napravite pomak u timskom coachingu. I onda je to onako neki kao aha moment da ima. Ako mi nešto skontamo da bi mogli drugačije, to je već ogroman pomak, iako smo naviknuti da to bude negde zabeleženo kao neki bullet point sa nekim sledećim korakom i nekim zelenim crvenim
žutom bojom nakon toga urađeno. Tako da je nadogradnja, ali definitivno negde procesno išla bi nakon, čini mi se logično, kad si agile coach pa nadogradiš to coaching. Sad 1 na 1 iskreno ne znam, ja ne znam koliko agile coachevi rade 1 na 1. Rade. Sve što sam ja, rade, jel? Evo imamo Luku, sad će nam se Luka tu priključiti. Ajde, Luka, molim te. Enlighten us. Rekoh taman da se priključim jer pričam o temi koja je meni, jel te, dosta bliska srcu na mnogo načina. Meni je zapravo coaching obuka kad sam je prolazio jako puno značila po najviše za 1 na 1 rad. Gde bori su timski, meni je 1 na 1, jer agilni coach radi i sa pojedinačnim ljudima visoko u organizaciji koje ne možeš da mentoruješ, jer najčešće znaju mnogo više o svom poslu od tebe. Ne treba da ih učiš nužno, ali coaching u kojem si bukvalno je sezona, hajde da vam pomognem da rešite vaš problem tako što ću vam bukvalno omogućiti da ga najbolje rešite sa stvarima koje imate, je meni neverovatno puno značilo. Baš i za agilni coaching element. Koristim te veštine od tada i do dana današnjeg. Mislim, kao još jedan pristup ljudima mislim da je neprocenjiv. Za Scrum Mastera koji hoće da bude više od procesnog facilitatora i zapravo želi da bude ono što je Boris i rekao, Scrum Master, jednostavno jednog dubljeg ili višeg nivoa, već kako god ćete gledati na to. Luka, tako to je mojih dva. Hvala ti, Luka. Ali ajmo kreni pilu naopako. Što je agilno vama donijelo u vašu organizaciju? Što je agilno donijelo coaching svijetu? To pitaš Tijenu i mene? Pa naravno. Pa vi ste došli ovdje. Što je ono, vi ste sad, ajmo kontra stranu da vidimo koje benefite je to vama donijelo. Mislim da jedan novi pogled. Nama su tipično na obukama do tog perioda kad su nekako krenuli agile ljudi da dolaze HR-evi najčešće. Malo neki lidovi tamo vamo, ali tipično HR-ovi. I dalje su HR-ovi možda ipak broj 1 po nekako ko sad se gleda zastupljenost, ko su naši učesnici, pa uglavnom su i dalje HR-ovi, pa onda možda dolaze lidovi i agile ljudi kao neko drugo mesto možda podeljeno. Tako da iz ugla tog učesnika kod HR-a dobiš jedan, kako da kažem, način rada, jedan pristup kako kreiraš vrednost, koji ti je blizak i poznat. Sad, zavisi kome od trenera koliko, ali meni je nekako HR način razmišljanja ipak blizak, mogu da kažem. Uglavnom su to psiholozi, neki od HR-ova su često i terapeuti. Nekako sam naučila, vodim obuke te sa njima od 2015. godine, skoro da nema ništa da me nešto iznenadi specijalno. Znam šta će da kažu skoro sa svakim zarazom, šta će još da bude izazov i tako dalje. Sad, agile ljudi kad su došli, meni je bilo baš jedno učenje, u smislu ovog što Tijena kaže, ne mora da bude akcija. Nekako su mi agile ljudi donijeli to moramo akcije. Pa onda meni je bilo učenje kao, ok, treba da nekako prenesemo poruku agile ljudima, ok, nije ti sve baš u akcijama, pa sad malo ti je i u mindsetu, u smislu. Meni je način na koji ljudi razmišljaju, ne mora da stoji u akcijnom planu, kako je Tijana rekla, pa ćeš doneti veliku vrednost. To sa HR ljudima nismo nekako imali. HR tipično ne radi, moguće pre da bude u tom fazonu menjamo mindset, pa oni će možda nekad, kako su psiholozi, da odu preduboko. Sad ne znam šta moramo na temu mindseta da promenimo, da bismo mislili da smo doneli vrednost i tako. Tako da je nekako donelo kao ono, kako sve mi kao provajderi sad donosimo vrednost učesnicima na nove načine na koje nismo znali pre, a usput, naravno, da budem iskrena, to je vodilo i to da malo moramo da učimo, da mašamo tamo. Evo, stakeholdera koje tamo sistemski pristup stalno prepoznaje, tako da mašamo jednom stakeholderu. Tako da morali smo i da učimo malo, iskreno, Borice, kad već pitaš. Šta je Scrum? Ja čitala tamo svašta nešto, Scrum guide na raznim jezicima. Šta kaže, ironija što je agile direktno, da, 100% mindset, slažem se. Ali nekako, da, to u praksi ne ide baš tako. Malo učili od agile ljudi, malo angažovali neki ljude u našem trenerskom timu koji su agile coachevi, gledali kako oni rade. Imali neki cross learning, ja bih rekla, i s naše strane. Tako da i mi smo imali learning curve, ovako najiskrenije. Nije samo ono sad kao, nego smo morali malo da naučimo taj jezik da bismo, čini mi se, umeli da pomognemo. Eto, ne znam, evo, Tijena skače. Tijena je lean od pre, pa baš je briga. Da, ja mislim još struktura, recimo, meni je background to Lean Six Sigma, ali koliko sam čula bukvalno pre 1.5 godina, ali nikad čula u životu, ni možda negde nešto i mislila sam da je to verovatno nešto deseto.
I onda smo radili neke, baš smo se dogovarali koleginici, ja kao da uradimo neko uporedno lean i agile, nego smo zaključili da je vrlo slično, ovo mahom više proizvodnja, ovo negde više IT, pa sad kako ide, da je blisko. Možda neka struktura, mi smo dosta coaching onako go with the flow, prati klijenta i onda malo mi obuke smo radili tako, pratimo to, partnerujemo samo i onda smo tu malo dobili feedback, ajde malo u redu je to, ali ipak je obuka malo strukture, malo sistema, malo, tu smo se malo možda, ja mislim, spontano naštelovali bez nekog sad, ne znam kakvog eforta, ali to vidim ko promenu recimo u poslednjim godinu i po dana. Ali definitivno se nadomešćuje, baš je komplementarno. No. Eto, Boris nas isprozivao, da ovde zabeležimo, isprozivao nas Boris. Nemojte sad tako. Hoćemo, jel imamo kandidata za coaching 1 na 1? Nemojte da to budem ja sa djetetom u krilu. Zato je doveo dete. Da nije, pa namamio sam je, pa to je stara škola. Jel? Možda da bude dete, znaš da je meni čerka rekla ako bi mogla Marka sina da coachuješ pre neki dan kad je bila, molim te mama, možeš ti njega da coachuješ? Ima je pritom 25 i 22 godine. Ja rekla, too late za to. Too late. Imamo Davora, Luku, Mariju i Radmilu i Vladimira. Evo ekipa ko je za da bude coachi na 10-15 minuta da vidite kako to izgleda. Nemojte se bojati. Marija ima upaljenu kameru pa je ona odmah onako na spotlightu. Jel? Može, mislim šta da Ajde Marija, idemo probati. Pa kud puklo da puklo, jel? Tijena, ćeš ti ili ja, birim? Ti. Ja, ajde. Jelena, Okay, ajde. stage is yours. Evo, tipično šta radimo prvo je nekako se dogovorimo oko toga na čemu radimo. Tako da evo ja prvo Mariju, osim što ću da kažem hvala zato što si se prijavila, pitala bih te šta bi ti izabrala kao neku temu, šta ti zanimljiva nekako delo. Ovako, sa sve snimanjem i publikom vežbamo zajedno. Meni je fascinantno zato što sam se ja iz radoznalosti prijavila i apsolutno ne znam šta bih mogla da navedem, ali eto, možete da mi date neki primjer koji vi dobijete, pa kao da bih ja mogla da se tu uskladim. Super, ne možeš slobodno da mi persiraš, ako je bilo persiranje možemo komotno na ti, ne brini, ja te persijam pa ono kao red obostrano. Otkud znam, imaš svašta, imaš baš raznih tema, imaš temu organizovanje vremena, imaš temu kako organizovati tim, imaš temu neku timu ko underperformuje pa šta s njim, imaš temu ne vežbam ono kao physical exercise, a želim, imaš temu kako da uskladim neke poslovne i privatne stvari, kao ono opet neki scheduling realno kao tema. Imaš temu, kolega mi je rekao na poslu nešto što me pogodilo, na primjer, jedan klijent od pre 1-2 nedelje rekao mi je drugi kolega iz nekog tamo legal tima, a on čovjek vodi customer support, rekao mu je taj iz legal tima, taj tvoj posao, ako se to može zadati poslom, i čovjek odlepio kao kako, šta da radim, kao mislim, je to normalno da ti neko tako kao vrati i tako to. Tako da baš su različite teme. Evo, ne znam da li ti je neka od ovih bila inspirativna, ali nešto te kao ono, dovela do neki tvoje možda. Super su mi primjeri zato što mislim svako ko radi definitivno ima neki problem ili šta god svakodnevno, tako da meni je recimo izazov to što sam skoro postala mentor, da kažem tako, ja nisam imala mentora, ja se bavim product ownershipom, radim kao product owner na jednom projektu i onda sam dobila da kažem menti. I u tom smislu mi je nekad bilo teško jako da se postavim, kako da, prosto kao verovatno kad postanete roditelj, pa kao kako da vaspitavate dete i sad kako da se ja postavim u tom procesu, da znam šta je dobro urađeno, šta nije dobro urađeno, kako da ishendlam, kako da to saopštim, recimo tako. To su mi bile nekako momenti kako da se ne ponavljaju neke stvari koje su kao postale obrazac ponašanja, pa šta treba da iskomuniciram, šta jednostavno ne ide, ne samo kao svojim tom sa mentijem, nego već uopšte na nivou cele kompanije prosto. Tako da sve zanima me dosta stvari, tako da bukvalno bilo šta može da bude primjer. Ovo što si sad rekla meni zvuči kao kako da budem dobar mentor, odnosno mentor. Pa eto, recimo može to da bude pitanje. Sad pazi, mi imamo 10 minuta, a šta je za 10 minuta za tebe vrednost na tu temu?
Sad kaže, teško ti je pitanje, kao što ljudi često kažu. Pa da, pa ne znam šta bi bilo. Mislim, ja se trudim da budem korektna onako, da jednostavno želela bih da uputim i pohvalu i kritiku kada prosto u pravom trenutku i Evo, posmatraču u chatu. Da, to sam dekoncentrisan sam sad trenutno. Da recimo ta kritika ne bude ono kao sad ne smeš nikad više da pogrešiš, ali prosto voljela bih da zapamtiš ovaj moment da bismo prosto i ja mogla bolje da se bavim svojim poslom i ti sutra bolje da se baviš svojim poslom i da jednostavno, ne znam, nesmetano radimo. To bi mi negde bilo ono, kako da se ne ponavljaju neke greške, da su dobro iskomunicirane sve stvari, tako recimo to možda. Kako da feedback koji je pod znacima navoda negativan ili sad politički korektno konstruktivan, saopštiš na nežan način? Ili bi tvoja reč bila nežan ili neki drugi? Pa ja se trudim da to saopštim na neki konkretan i kako da kažem... Ne ugrožavajući ili nešto drugo? Pa da. Si to htjela da kažem? Nisam, htjela sam da kažem neuvredljiva, ali to nije prava reč. Jer nisam nikada ni htjela da uvredim, baš se trudim onako i zato se uvek pismeno obratim kada je u pitanju, kada treba nešto da saopštim, da ne bi mi nešto izletelo, uvek moram da izmerim recimo to, mislim ne samo za svom, sad kao u bilo kakvoj komunikaciji sa bilo kim, jer sam onako malo temperamentna po prirodi i onda to mi je, a voljela bih da budem onako da se razvijam, prosto zbog toga sam i ovde, nekako uvek me zanimaju neke stvari, tako da eto. Kako izgleda to kad ti daješ taj, kako kažeš, neuvredljivi feedback, a da preneseš neku poruku koja je ipak, da kažemo, neko postavljanje granica, ovo ovako više ne bi trebalo, ovo je neko pravilo, ne želimo da se greške ponavljaju, dakle imaš razlog da preneseš poruku. Kako bi izgledalo kad bismo sad kao napravili neku vizualizaciju tog? Možda da zamisliš, ne znam, ne mora da bude sad pravi primjer, ali vjerojatno imaš neki imaginarni case za tako nešto. Šta je to što bi ti radila, kako bi govorila, ne znam, što god ti padne na pamet, kao mala vizualizacija. Da, pa ja u suštini uvek sačekam da mi prođe taj impuls kao šta bih prvo rekla i onda recimo nakon nekoliko sati sastavim poruku gde kažem hajde da se potrudimo da se ne ponavljaju takve stvari jer nas to dovodi u takvu situaciju i da eto, prosto taj neki obrazac imam. Nekako se trudim da to malo iskuliram, kako da kažem, popularno. Izvinjam se što koristim žargon, ne znam dok mogu da budem opuštena. Ja mislim u coachingu je žargon nužan, čak nekad i psovke, tako da šta da ti kažem, to toliko o tome. Šta je to što nekako tu bi bila neka sprečica, kao neki shortcut? Znači ti sačekaš par sati pa napišeš nekako kao da imaš više kontrola nad pisanom formom komunikacije, kao da to nekako iskontrolišeš i tako to. Šta bi bila kad bi skratila ovaj proces, pa recimo iskuliraš 15 minuta i obratiš se usmeno? Jo, ne mogu to da zamislim. Ajde, probamo. Ne znam, mislim, kažem, ja čekam da vidim dok se ja ne iskuliram, ali kako bi to bilo, mislim, verovatno, pa morala bih da se iskontrolišem opet. Kako bi se iskontrolisao? Šta ti je tvoje dugme za kontrol? Kao svaki računar, svaki laptop ima ovo CTRL, gde je tvoje CTRL dugme? Pa ne znam, zato što ja već 2 godine radimo remote, tako da stvarno ne znam kakve su to situacije, sad kako bi se to desilo da sam ja na poslu i da li bi došlo do tih situacija, ne znam, mislim ne mogu da zamislim, ali verovatno bi i sigurno bih razvila neki mehanizam da se to ne vidi ili bih prestala dobro, ne reagujem uvek, sve zavisi prosto od situacije u kojoj se nađem i kako se ja osjećam u tom trenutku i koliko puta se to desilo već. Ako izvučeš iz sebe to što kažeš, ne delo uvek nekako kao da sad to što kažeš ćeš nekog uvrediti ili nešto, to znači imaš pozitivno iskustvo. Kako izgleda kad je pozitivno iskustvo? Kad se iskontrolišeš, kad si zadovoljan, kad isčupaš iz sebe ta pozitivna iskustva i očigledno ti remote ili hibrid nekako ide na ruku jer nekako ima taj delay u komunikaciji sa jedne. Kako izgleda pozitivno iskustvo?
U smislu šta se desi nakon što ja dam taj feedback. Pa Kako ga daš? Kako daš feedback kad si zadovoljna? Kad sam zadovoljna, čime tačno? Načinom na koji daješ feedback. Kad kažeš, Marija, sad si dala feedback baš dobro, iako je bilo malo triki, kako to izgleda? Pa, ne znam, sad tačno na šta misliš, pošto znam da... Kako kažeš, šta uradiš nekako? Pa da, ono kao što sam rekla, recimo, ne znam, jutro se desila ta situacija, hajde da se trudimo da ne dođemo u tu situaciju, da se prvo, recimo, mi na nivou našeg tima dogovorimo, pa onda kasnije komuniciramo sa drugima, da ne bismo došli u situaciju da drugima nije jasno ono što ni mi sami nismo izdefinisali, recimo i nama nije jasno. I kao ja kad dobijem poruku, da, kao nije trebalo tako, ok, ali ne mogu da promenim prosto da se nekad više ne desi to i da opet ne dobijem to da, ok, važi i onda sljedeći put opet isto i onda taj moment nekad ja kažem dobro, ništa, mislim opet moram sad. Tako da eto mislim ja sam zadovoljna zaista svaki put kad iskomuniciram zato što se jer je došlo uopšte da ja to iskomuniciram. Možda nisam zadovoljna kad ne iskomuniciram. To, kao da sad u stvari unosaš jednu, zapravo ovako, delo kao malo kice novu temu. Dakle, nije samo tu sad tema kako da ti kažeš feedback koji je taj konstruktivni na neki način koji je uvažavajući ili ne, kako si rekla, uvredljiv, već i malo kako da kad stvari krenu da se nagomilavaju, ti kažeš jednom na neuvredljiv način, pa drugi put, pa nekako kao dođe ti malo nekako tu sad neka granica tvoja. Da. I kako da tu i dalje ostaneš na nekom neuvredljivom načinu, a da kreiraš rezultat. I to malo čujem u pozadini, da ljudi sad sledeći put ne ponove isto, nego da nekako preneseš poruku. Šta od ta dva ti je smislenije, evo, u 5 minuta koliko imamo sad do kraja, da još malo istražimo. Da li to kako generalno proširiti taj neuvredljiv feedback, jer to očigledno radiš, pa kako da ga radiš još više, i očigledno imaš nekako to iskustvo, ili ovo drugo, kako da preneseš poruku kad si već na neuvredljiv način XY puta rekla i dalje ništa? Pa mislim da definitivno mi treba to drugo, to pod broj 2, zato što mi se dosta puta desilo da se stvari ponavljaju, ali ja opet gledam da to stvarno nije do mene, ja sam uradila kao sve što sam mogla, ne mogu sad kao da utičem na druge ljude, da oni promene svoje ponašanje, a opet moram ja se trudim da razumem i sebe i druge i onda se u tom razumevanju jednostavno izgubim, da prosto nekad želim da radim posao više nego što je do mene. I prosto ne znam kako da izađem na kraj sa tim. Što je ta poruka koja bi pokrenula ljude u tom finalnom koraku? X, Y ti ponavljala, Marija bila neuvredljiva i ponavlja se. Što misliš da bi ljude onako, kako to Englezi kaže, what would make them tick? Kako bi se ljudi malo kao, treba stvarno nešto da promenim, Marija šalje poruku koja je sad malo drugačije. Koja je ta poruka koja ljude mrda, a dovoljno je u skladu s tobom? Pa nikad nisam bila u fazonu, rekla sam ti 10 puta do sad. Mislim, stvarno, ako treba da ti kažem, na primjer, tu nisam, a 100 puta sam pomislila iskreno, ali se stvarno nekako ne umem mislim, ne znam da li želim, ali s druge strane kad pogledam, pa ja se stvarno nerviram, a ti ljudi to ne vide, ali na kraju krajeva, mislim, što bi oni bili bolji zato što se ja nerviram. Mislim, sad to je neki cikličan tu proces, tako da ne znam. Rekla sam ti 10 puta, to si ovako sad malo si ton promenila, ton je inače nekako... Ja sam živim baš. Rekla sam ti 10 puta, ako ne bi to rekla, šta bi drugo rekla? Šta su još opcije? Pa verovatno da smo već puno puta pričali o tome, mislim verovatno to samo drugi način da se to iskomunicira. To zvuči mekano, kako tebi zvuči? I meni zvuči mekano, i meni zvuči mnogo mekše nego ovo što sam malo pre rekla. Mislim, uglavnom se trudim u toj komunikaciji da imam taj neki, sad verovatno negde grešim, zato što to je baš potpuno drugi pol ovog mog osjećanja, tako da treba da nađem verovatno neku sredinu gde, sad kako to nisam. Vidiš kako si ja za 10 minuta naučila da razmišljaš kao coach, sad bi te coach pitao, to jest ja bih te pitala, šta je između toga, pričali smo već o ovome, i dokle više da ti objašnjam.
Sad ja treba da kažem tu neku rečenicu koja bi bila... Ili način da opišeš. Znači šta je za tebe, ili onako malo apstraktnije način da ga opišeš, ili zaista nekako rečenica. Šta je između toga? Pa ne znam, iskreno. Očigledno ne znam čim nisam došla dotle. Ne znam šta bi moglo da bude. Može mala pomoć neka. Pada išta na pamet, nekako da to, pričali smo već o ovome, bude manje mekano. Ali ima nekako u tonalitetu, pričali smo već o ovome. To si rekla na taj tvoj nekako mekani način, koji čini mi se razoružava s jedne strane, ali ne postavlja baš mnogo granicu. Pa da. Ima do tona možda. Pa sigurno. Da, pa samo što ja kad bih napisala, verovatno ako bih stavila tačku na kraj rečenice, tad sam onako, hajde da se zapamti svaka rečenica koju sam sad napisala, jer sam je baš izmerila, ali opet bih imala taj neki drugačiji pristup, tako da ne bih imala kao taj ljutit pristup, ali ja se ljutim, da, pa onda mi je... Kako bi ni meko ni ljuto rekla, pričali smo već o ovom. Pokazala sam mi i jedno i drugo. Meko je, pričali smo već o ovom. Ljuto je, dokle više da ti objašnjam. Kako bi ni meko ni ljuto rekla, pričali smo već o ovom. Pa ne znam. Baš ne znam. Verovatno možda bih mogla da napišem, ali da napišem, to sam rekla sad. Ako bi napisala, ne sada, nego nekako kad si, ne znam, sama posle skrama sredom ovog, da li bi ti bilo lakše da izgovoriš? Pa verovatno kad bih navežbala sad, kad bih znala šta da kažem, da, ali sad trenutno ne znam šta da kažem. Možda opet da smo negde definisali kako bi trebalo tretirati to nešto i da ne želimo više da se ponavlja, prosto da se već više puta desilo i šta je to što bi ja mogla možda da uradim da se to više ne desi sa te strane druge. Ne znam stvarno šta bi mogla da kažem. Znaš šta si sad uradila? Odgovarajući na pitanje. Malo pokazala kako bi to zapravo rekla. Dakle, sad ti pokazala otprilike nešto što nije ni mekano, nije ni ljuto, ali si izgovorila neki tekst nekim možda srednjim tonom. Da. Možda će ti to pisanje dodatno pomoći. Zapišeš, kažu nekako, ne znam, ako ne znaš kako izgleda, stani pred ogledalo pa vidi. Možda i to. Traži feedback ili nešto. Ali ako je tebi put nekako da ispišeš pa onda da nešto s tim, to može da bude jedan možda taj putić. Ali čisto da ti nekako onako vratim, ovo što si sad rekla je delovalo kao neki taj srednji način. I po tonu i po nekoj neverbalnoj komunikaciji koja tako nije ni meka, nije ni ljuta, što znači evo za neko kratko vreme si izvukla možda fragmentić toga. Ovo ne deluje sad kao ti ćeš sad od sada ćeš da uvek vjerojatno, ali si od ne znam i nemam pojma ti mi kaži, što coach ne treba da radi, dok daje gotove recepte, došla do toga da si izvukla iz sebe neku sredinu. Možda nije sad ona sredina milimetarski gledano pa da merimo lenjirom, ali deluje kao još jedan način. Ima smisla ili ne? Kako tebi zvuči? Meni zvuči super. Mislim, zbog toga sam i ovde i prosto volim da tako saznajem neke stvari i voljela bih da se još više usavršavam, tako da hvala na pomoći, zato što primjenjivaću. Mislim, trudit ću se da primenjujem. Hvala tebi, Marija. Znam da možda ovako snima se, ljudi isključili kamere i sve ostalo, nije možda lako, tako da hvala ti što si bila tu i podelila. Da, pomeram svoje granice, jer inače ovo ne bih uradila, niti bih uključila video, niti bih se javila, tako da eto, meni je to sad za danas. Hvala vam. Srce za Mariju. Definitivno. Znači, hrabrost na nivou nema. Bravo, Marija. Evo, ja ću, jako nisam planirala, mašemo. Evo, Radmila i najmlađi član obitelji Antić je tu. Jeste, budući coach, upisan si momak već, čisto da znam. Oni su isto naši stakeholderi. Meni je ovo jako drago čuti jer sam ja imao sličnu situaciju. Marija, izbaci se iz svoje komfort zone, uvijek ima i takav osmijeh i ja mislim da ćeš jako brzo stići tamo gdje želiš. Hvala. To je ono što s moje strane mogu reći. Jelena, hvala tebi za evo malo jače od 10 minuta. Pomak je tu. Sad zamisli, Marija, što radi sesija od 30-40 minuta i ne jedna, nego više njih. Tako da
Ima Tako izgleda otprilike. Da, ima da budeš ono product owner, ajme. Ja radim dosta često s product ownerima i surađujem i znam o čemu govoriš. Bio sam product owner 2 godine, radio sam taj posao, znam taj stres i sve mi je jasno. Da, baš je onako dosta komunikacije, onako i dosta mi iscrpljuje, tako da... Product backlog management, stakeholder management, developeri, roadmap. Da, baš sve to. Return of investment, strategija, sve lijepo ti dođe na stol, sve mi jasno. Super, Jelena, Tijana, nešto za kraj? Evo, ostavit ću Tijani, jer mene jedan stakeholder čeka da ga vodim na trening od 7 godina, tako da sam obećala da ću to uraditi, ostavljam Tijani ako ima neku završnu reč, a ja još jednom Mariji kažem veliko hvala za ovo. Hvala tebi. Ćao. Ćao, Jelena. Ćao. Pa ne znam sad, ako imate, šta bi sad dalje bila neka pitanja, mislim, mi se ovim bavimo, to radimo, imamo kontinualno online obuke, sad imamo neku uživo, posle duže vremena, to su svi nešto željni, držali smo neke treninge uživo, vidim da se to uživo, mene lično rado, ali sam ja skroz uživo osoba za uživo. Ako imate neka pitanja, mislim, Jelena je baš faca za ovo, tako da, nije to super da smo izdejstvovali taj demo, ali nekako može da se priča koliko god, ali kad se vidi u praksi, a opet nije ljudi asocira na psihoterapiju, a nije, a opet nije ni površno i onako, ne znam, nekako isto vrijeme i lagano i duboko, kako se treba, visoko, kako Luka rekao, visoko, više ili dublje, tako nešto, ne znam, nije, tako ja doživljavam coaching. Ili imate nešto vi s vaše strane? Pa ne, meni je baš drago da sam učestvovala, baš mi onako dopada mi se sad, malo sam zagrebala, tako da. Super. Super, Davor, ne znam, ali on novo ove priče, ja ne poznajem Davora, pa sad, Radmila Luku znam, ima neko pitanje, prozovem. Davor, jesi živ? Nisi živ. Dobro, ne mora, ništa nije obavezno. Da, Boris se podelio ovdje link do Istre, da, do tog događaja uživo. Radimo te obuke, eto, pokušavamo ljudima da... Nisam, kaže, u situaciji za mikrofon. Bićeš u situaciji platit kao kad dođeš u Osijek, čisto da znaš. To ide na tvoj račun. Da, spomenuli smo Istru. Evo, ja ću podijeliti link, jer mi je Jelena poslala prije. U principu, Coaching centar organizira svoju edukaciju u Istri krajem maja, ili u Hrvatskoj mi to zovemo 5. mjeseca. Tako da, ko je zainteresiran, imate sve relevantne informacije na ovome linku. I evo, neko ko je planirao doći za kratko vrijeme do prvog levela ICF-a, odlična prilika, on-site, 6 ili 7 trenera. Koliko vas, Tijana, dolazi? Pa mislim da nas je 7, da, i baš je sad to brzinski može da bude s obzirom da smo dobili taj, jel da, sljedeći nivo, tako da može sve preko nas, a sa i nama još novo da to može tako brzo. Svi smo navikli na ovaj Borisov setup kao čekamo ICF, tako da... Čekamo, tako da ćete dosta brzo skupiti te trening sate, a ako za coaching sate imate ogromnu alumni zajednicu gdje dosta brzo možete doći do tih 100 potrebnih coaching sati, što stvarno nije problem skupiti ako ste baš zagrizli za to i možete se dovesti do tog prvog levela. Paralelno s tim ide i timski, jel tako? Znači sve odjednom. Ja sam zakasnio godinu dana, evo. Ja ću utiti na greškama. Gle, ja svakako se mi vidimo u Istri, treba spojiti ugodno s korisnim. Da, to smo i mi zamislili tako. Da. Super. Dobro, nema pitanja. Ako nemamo ništa, evo, Boris, javi se. Ok, privatna poruka. Dobro, Davore, svakako plaćaš. Pa ja ti se javim pa se čujemo. Ekipa, bilo mi je drago, jest da je mala grupa, ali meni je bilo odlično. Ja ne znam kako je vama bilo. Ovo je najmanja grupa koja je ikad bila u zadnje 2 godine. Ja? Odabrana. Jeste, ja sam bila baš u čudu, iskreno, uvek bude preko 20-30 ljudi, tako da, ali ne mari, mislim, hvala vam puno. Hvala vam.
ti si Radmila tu kao ja, inventar, jel? Ono, Otprilike. sam mi broj falio na inventarski da sam ono, ko namješten. Jel? Super, hvala vam puno, evo, sat i 10, uspjeli smo vidjeti kako coaching izgleda u praksi. Ukoliko se odlučite za Istru, imate link. Meetup će biti online danas, najkasnije sutra. Stavit ću i tamo određene linkove, tako da pogledajte si, razmislite. Pa se vidimo. Marija, hvala još jednom. Molim, hvala vam. Idemo napred. Ćao. Ćao. Zdrav, ćao.